Dobro jutro svima. Dobro došli. I puno sreće vam želim. Drugarsko veče je prošlo, jel tako? Sad mora nešto i da se radi ozbiljnije. Ovako, đaci moji, da vam kažem nešto. Danas, eto, shvatite ovaj završni ispit kao jednu pisanu proveru. Tek toliko da vas ne uplaši. Kad uđete unutra, jer bili ste u toj prilici, možda ne tako sad zvaničnoj, ali na probnom ispitu ste bili. Procedura vam je skoro ista. Ako ne i u potpunosti. Unutra su dežurni nastavnici koje vi ne poznajete, ali to ne treba da vas plaši. Oni su tu da vam pomognu, ne da vam odmognu. Potrudite se kad dođete na vašem mestu da nakon identifikacije od strane dežurnih nastavnika popunite onaj identifikacioni list koji će nastavnik da vam potpiše, stavite u plavu kovertu i tu plavu kovertu stavite u žutu kovertu. Ništa ne lepite. Ponavljam, popunite karticu onu, stavite u plavu kovertu, a plavu kovertu u žutu kovertu. Kad dobijete test, prelistajte ga, prelistajte, a onda pokušajte da vidite šta je najlakše da uradite u njemu. Šta ste sigurni da znate, taj zadatak uradite prvo. A onda krenite kako hoćete. Pažljivo čitajte tekst. Vi slabo, naučili ste slabo da čitate. I uopšte sve te generacije vi volite više da gledate. Pročitajte, tu ima zamki, tu ima nekih stvari, nekih zareza što se tiče pravopisa, koje vi ne vidite, a posle zbog toga vam se ne priznaju odgovori. Pažljivo, polako, više puta pročitajte tekst i onda odgovorite. Ako neko piše grafitnom olovkom, obavezno, zamolio sam i nastavnike dežurne da vam pomognu, da vam kažu na kraju da popunite i hemijskom olovkom. Nemojte, neće vam se priznati i tačni odgovori ako ne budu pređeni hemijskom olovkom. Ako vam slučajno nešto bude loše ili imate potrebu za toaletom, dignete ruku, pozovete dežurnog nastavnika, on će vam omogućiti slobodno kretanje. U prvih 45 minuta niko od vas ne može da izađe. Takođe i u zadnjih 15 minuta. To da znate. Vi koji polažete na onom delu, po završetku testova, siđite tamo na onaj glavni službeni ulaz. Vi koji polažete ovde, siđite i izađite na ovaj ulaz. Ništa više ne mogu da vam kažem, nego da vam poželim svu sreću i svo znanje ovog sveta. Izvolite.